jedan u startu lepo osmišljen letnjikovac, no šta se desilo? Ne znam šta je pre posađeno, da li kivi ili ova vinova loza, ovo je stona sorta, ne mogu da vidim ni jedan grozd, ima tu i ruže. Da, kao što sam pretpostavio, neka od belih sorti, sitna je, po obliku lista čini mi se da je stona sorta. Kivi je zagušio ova dva čokota, ili su pak ova dva čokota zagušena, odnosno zagušila kivi. Ovdje malo tele, bele. Da, sjajan miris bele tele. Sve to treba razrediti.